A gde u sred snimanja jebu mater? To mi je Urek poslao poruku, a ne mogu da se javim. Ti sad sigurno u školi jesi. Ljudi, ja sam snimam kada je 3:15 posle podne, znači. Snimam ovako kasno, mislim, trebalo bi, znači ja sam sad došla iz škole zato što imali smo turnir u fudbalu, znači, i sine, možeš me pojesti, 1:30 bodova. A jebim ja tebi mater. Znači, sine, boži, imali smo turnir, pukli smo četvrti. Ako ne znam, znači, neki ljudi pevaju the shop. Znači, sine je bož. Gledaju Daksaj, sam znači, bože. Bože. Šta je sada? A puši kurac. Ja da spustim iz bojde. Ljudi, idemo da... Danas sam mislim da budemo u top 10. Mislim, ovdje je top 5, onoliko. Sad bi gledam na kom. Da budemo... Eto, nek bude top 15, zato što je jako teško ovdje biti. Ovdje su sve hakeri, teško je biti u top 5. Osim ako nisi neki extra pro gamer. Ono da ti je skor. Fuck, shit, fuck. Znači, sad smo ljudi 28. Puši ga, kačan, puši ga. Mamu ti jebe. Picku materinu. Vidiš se ti podijeli na mene. Jebo majko, ima 200 bodova, nisam na mene budu podijelio. Možeš mi ga šiti, mamu. Poguli ga. Brate, štrikaj od mene više. Mrzim ove kretene, evo te, dijeli se za 200 bodova. Na mene se jednom podijelio neki lig, brate. Ima jedno 5-6 hiljada, a ja imam 5, znači. Ni toliko. Gledaj, ako se ovaj podelio, od ću ubiti. Ubit ću se, podelit se, ne. Fuck, shit. A motherfucker, puši. Nema veze. Idemo mi da skupljamo ovog govanca. Pušti meni kurac. Znači, ljudi, sjebani smo do za vrat. Znači, 3 pizde, to je. Ne, nemoj se deliti. To. To, mačko, idemo. Sjebali smo i ovoga. Znači, ljudi, ušli smo u top 15, znači, yes! Pa dođi. Ajde, dođi.
Kurac ću ti da... Vidite ljudi, znači 16 smo. Bitno smo mi bili u top. Fuck! Jebo mamu. Kurac. Jebo mater. Nek ga popuši. To redovno. Mami svoju nek češka kitu. Jezdamo Keva nema kitu. Možda imamo plastičnu mamu ti jebe, šta si ti tu navlačiš? Ljudi, 39 smo mamu. Dođi vamo, ja sam ti PC praktik. Mamu ti jebem! Pičku! Puši kurac. Sve lepo kreni i onda zasvire. Snijemo već 5 minuta, ba. Ljudi, to je bilo to od ove sjebene mamu pičku epizode. A mi se vidimo u sljedećem. Ako se svidjelo, ostavite like, subscribeujte se, kliknite dugme subscribe i mnogo bi mi to značilo, tako da poz.